Beogradski fond za političku izuzetnost uz podršku nemačkog GIZ-a već 2 godine implementira projekat Od mog grada moje zemlji i kako osigurati razvoj Srbije. Mi smo odredili 8 gradova i opština, dakle 8 jedinica lokalnih samouprava u koje se ovaj projekat implementira i celokupan cilj projekta zapravo jeste identifikacija, pronalaženje onih stvari koje svako od naših zajednica čine posebnim, koje se mogu iskoristiti kako bi se još više unapredio kako razvoj, tako i život svakog običnog građanina u ovih 8 jedinica lokalnih samouprava. Kako smo mi jedna beogradska organizacija, da bismo uradili ovaj posao na pravi način, mi ga organizujemo u saradnji sa našim lokalnim partnerima, u Pirotu je to organizacija Pirgos i uz podršku lokalnih samouprava takođe. Kao jedan regionalni centar sa mnogo svojih specifičnih karakteristika koje su i svetski poznate od pirotskih ćilima, peglanih kobasica, razvijene industrije još iz nekih starih vremena. Pirot je svakako jedan od svetlih primera na koji način se zapravo kroz angažovanje na lokalnom nivou može osigurati jedan dobar način života za svoje građane, ali zato i unaprediti celokupan standard ili celokupan život i na nacionalnom nivou. Međutim, vidimo da se pojave i neki periodi krize, bilo ona svetska pandemija, bilo neki drugi izazovi sa kojima se nalazimo i na nama je da kroz razgovor sa predstavnicima lokalne zajednice pronađemo koji su to pravi načini da se napravi taj sledeći korak. Dakle, ako je nešto dobro, to učinimo još bolje. A ako postoje neki izazovi na koje načine se svi zajedno možemo udružiti kako bismo te izazove rešili, prvo na lokalnom nivou, a onda se nadamo da će se to preneti na nacionalni nivou. Ono po čemu je Pirot specifičan jeste da je zaista istaknut spoj tradicionalnog i savremenog. Ono što se prepoznaju kao neki tradicionalni kvaliteti nisu zaboravljeni, međutim, uvek je moguće dodatno raditi kako bi se neke tradicionalne stvari, od turizma, poljoprivrede, zatim industrije i dalje unapredili. U savremenom svetu mi se sada suočavamo sa nekim novim izazovima, izazovima koji možda nisu bili prepoznatljivi od samog početka, bilo da govorimo o ekološkim standardima, bilo da govorimo o ono što je veliki problem lokalnih zajednica generalno u Srbiji, to jeste i odlazak mladih, možda i neko nezadovoljstvo koje se tiče šansi za te mlade, kako da stvorimo za njih mogućnosti da oni ostaju. Ja od samog početka govorim da se ovde radi o jednom romantičnom projektu, dakle podstičemo lokal patriotizam, da ostavimo našu decu u našim gradovima, da ostavimo našu decu kako bismo zajedno sa njima u budućnosti kreirali bolju sredinu za sve nas.